večeras slušate. Radio Teatar. Planete se u geometrijskom poretku raspoređuju po ekliptici. Razvrstene po sazvežđima Zodijaka, Merkur u Devici, Mars u Lavu, Venera u Raku. Planeta Zemlja se okreće. Moćna senka zavire ka zapadu i novi dan je uvek spreman da počne. Još jedan ascendent na strogo utvrđenom kalendaru proviđenja. I svaki tren je prilika za milione malih ljudskih sudbina, prilika za ostvarenje drevne bajke o potrazi za usudom, za susret stvarnosti i iluzije. U strogo utvrđenom sistemu, građanin Nenad K. nema puno razloga da ustane ovog jutra. Odavno su iščezli svi njegovi snovi, a on se budi bez vere da se išta može učiniti, bez nade da će ovog dana krenuti za svojom sudbinom. Ali, ko to može predvideti? Možda mu usud baš ovog jutra zvoni na vratima. Hoćeš? Ne izmotavaj se! Skuvala sam ti nešto. Hoćeš ti da me pustiš unutra? Ako ne želim da te pustim... Uvek iste gluposti. A znaš da ćeš me pustiti. Hajde, pomeri se s tih vrata. Ej, stani, stoj, pa nisam rekao da možeš da uđeš. Kakav haos. Nenade, pa ti si tek sad ustao. Šta tebe briga kad ja ustajem, Mario? Nenade, živiš u pravom svincu. A zašto ne središ ovaj stan? Sredi sama, ako ti je do sređivanja. Moraš malo da povedeš računa o sebi. Pa vidi na šta ti liči kuća. Vidi na šta ti ličiš, Bože. Koliko sudova. Pa ti ih nisi ni pravo, ne? Iz čega bi ti jeo da ti ja ne dolazim? Ne znam, zašto ti uopšte dolaziš, a? Tvoj brat i ja se brinemo za tebe. Ti i Predrag se brinete o meni. Ajde, malo. Ko bi se drugi o tebi starao tako ubogom? Da. O meni ste se vi brinuli kad sam te ja zatekao s njim ovde u našem krevetu. Nenade! Nenade! Opet ti! Bezobrazan si. Bezobrazan. Mogao bi, dragi moj, da budeš malo zahvalniji bratu. Ja, na čemu da budem zahvalan, Marija? Na čemu? To što mi je oteo ženu, jel? Što mi je uništio život. Stvarno ne znam na čemu da budem zahvalan mome bratu. Evo, pogledaj, ostavila sam ti koverat na stolu. Predrag ti je sredio za posao, ako te zanima. I dobro će ti hoći da radiš. Ne zanimaju me njegovi poslovi, Marija. Sasvim je dobro i bez toga. Aoj, nemogući. Zbog takvih stvari sam te i ostavila. A tvoj brat je dobar čovjek. Usto vrlo uspešan Pešan, i ugledan. I uče su ga opet slikali za televiziju. Nema. Trebalo bi da se ugledaš na njega, a ne da ga stalno kudiš. Pa onda nešto reći. Moj brat, svi samo o njemu pričaju. Pomeni se, hoću da očistim ovaj brlog. Baš me briga radi. Da li si pogledao šta je u koverti, a? Nisam. Ne zanima me njegov posao. Šta mi je sada nešto? Šta je ovo? Šta je opet pokušao da me ponizi? Šta je ovo? To je solidan posao. Valjda u marketingu. Solidan posao u marketingu? Pa šta ja znam o tome? Ja sam Marija filozof. Koliko ja znam, ti svoju filozofiju nikada nisi diplomirao. Marija, znaš dobro da mi je ostao samo jedan ispit. A ko je to Marija u Srbiji pa uopšte diplomirao? Marija, to mi namerno radi. I ti i on mi to radite. Stalno me ponižavate. Ponuđen ko počašće. Ma ajde, nije nego.
Dolaziš ovamo samo da bi uživala u mom poniženju. I on isto. Samo kao neki poslovi. Na dnu. Aj, ovo je. Vidi koliko je sve to bolesno. E, zlatni papagaji obučeni kao klošari. Znate, idioti okinu 15 soma za unapred iznošene farmerke. Pa to, a? Še, ti si sa u opštim mestom. Ajde, žali se nekad na nešto što mi nije poznato. Aj, molim. E, zavlače se u naše rupe da bi bili in vatice. Ne može čovjek više ni klošar da bude od tih elektronskih kurvi i oparbanih pedera. Ali Če je uvek znao da pronađe štek. Rođen za ilegalu, a? Ej, Če, polako, opet je, slušaj. Misliš da si neki revolucionar jer nosiš majicu petokrakom, a ti ne kapiraš šta je keč? Ja dižem glas, znate. E, dižem glas. Pa nisam sisa kao ti. Jedeš govna koja ti se serviraju u reklami, a? Želiš samo ono što ti usade u isprani mozak, brate. Uključuješ vesti da čuješ kako danas da misliš, a? Ne smeš da pljuješ, da psuješ, e? Pa ni tuža ne smeš više da budeš, e? Ništa dok ti se ne kaže iz kutije, a? A? Imaš škvaljač, a? Ne budi glup, Če. To o čemu pričaš predviđa i takve kao što si ti. Sistem se sada sastoji od obe strane, znaš. E, na ovom bar ne piše da je pušenje štetno za zdravlje, a? Uzmi je. Vutra kvanta esencija. Kvinta esencija. Kvinta esencija, peti element. A sereše. Jesi to u kvizu naučio, a? Totalno si neobrazovan, Če. Ako hoćeš da menjaš svet, prvo moraš sebe da izmeniš, evo. E, jebate, lakše malo, duž za dvojicu. E, pederu, mogao bi nekad i ti da kaneš za vutru, a? Dobro se razumeš u tržište za jednog komunista. Ja sam antiglobalista. Niko to ne razume. U Srbiji se sad svi pale na kapitalizam. Uostalom, ko si ti? Ko si ti da meni sereš, a? Kad god hoću da dam sebi oduška, ti si tu da, ono, da kenjiš. Če, ti si rođeni komunista. Čekaj samo da Madonna prepeva Internacionalu. Slušaj, kad Maradona prepeva Internacionalu, svi će za njim. Ne, slušaj, kako je jadao. Ustajte, vi zemaljska govna. Ne, Maradona. Ajde, Madonna, pa može i ceca, jao, ceca, svi će da se dignu. E, brate, opet kenjaš, brate, kenjaš, Če. Ajde, Če, slušaj. Pogledaj sebe. Ne, čekaj. Pogledaj sebe, stani. Ne radiš. Čekaj, slušaj. Ne jebeš. Ajde, ovo. Mrziš ceo sve. Ajde, Če. Ustajte, vi zemaljska koda, vi ruži koje mori smrad. Ustajte, vi zemaljska koda, vi ruži koje mori smrad.
Ajte. E, brate. Izvijemo. Smrdiš. E, rođeni brat ti kreše ženu, brate. E, sve što možeš u životu jeste da meni kenjaš, e, meni kenjaš, brate. Dno si, brate, dno. Razumeš, dno. E, e. E, ali mi radi ova stvar, brate, mraki. Ne nade. E, živi si, ja. Alo, pre, smradu. E, stundirao se. E, debil. E, Nenade, Nenade, probudi se, Nenade. Ma nosi se, e, no, ja da te nosim, neću kući, e, ne, neću te nositi, znaš, tu, tu. Ma da, samo mi to fali, brate, e, e, neka spava sjebani debil. Dečko, ne možeš tu da spavaš. Ajde. Ajde, dečko! Čekaj, baba, ajde. Ostavi me malo na miru, bre. Ovo je javni klozet. Ne možeš tu da ležiš. Baba, nemoj metlom, bre. Dobro. Ne može više ni pol da se očisti od ovih narkomani. Dobro, bre. Polako. Jao, glava me otkidaju. Ajde. Hoćeš ti ideš, bre? Dobro. Hoću. Ko si, bre, ti? Kako je to tebe sreća donela, a? Ja sam tebe sreća, dečko. Nemoj, stani. Nemoj metlom. Evo, sklanjam se, baba. Nema problema. Slušaj, baba. Pa možda si ti stvarno moja sreća, a? Pazi. U moga je vrata sreća sigurno neka privlačna, namirisana gospođica. Vidi samo što je meni pripalo, a? Vidi. Koli mi samo dade takvu sreću. Osud. Osud svakem da sreću. Vidi ti babu što filozofira. Jeli baba? A gde ja da nađem tog usuda? Idi pa ga traži. A gde da ih tražim, baba? Ajde, bre, dečko će cijelo jutro da me zajebaš. Neću. Bez me narkoma ne jedan. Idem. Baba. Stvarno ne možeš da radiš od ovih narkomani. Da, uđi. Oprostite, došao sam na razgovor za posao. Je li to ovde? Zakasnio si. Konkurs za prijem novih copywritera je završen. Izvinite, ja nisam znao kada je. Sačekaj, molim te. Alo, đavo ovde. Kreativni direktor, brate. Ne. Mora da bude crvena kravata. A ljudi moji, ako u scenariju piše crvena kravata, nađite jebenu crvenu kravatu. Molim? Spontano. Slušaj da ti kažem. Reci tom magarcu da se spontano ne jebu ni u porniću, a kamoli vodi država. Ako hoće, može spontano da muva ribe po gradu, pa će da vidi koliko će se najebati. Da. Pa da li je on normalan? Pa mislim, stvarno. Ej, nemoj ja da mu dođem da mu kažem šta mislim o crvenoj boji. Ako magrac neće da poštuje scenario, postavit ćemo drugog predsjednika. Političari, obraženi magarci. Brine ih samo kako izgledaju. Ne mogu da verim. Izvinite. Nikad se ne žale na govore koji mi pišemo, ali
Dižu buku zbog kravata i čarapa. Nemaju pojma da je lakše njih brendirati nego novi jogurt. Mislim... Izvinite, molim. Kaži, šta si hteo? A ja sam zbog onog konkursa za posao. Pa rekao sam ti, dečko, zakasnio si. Razgovor je završen pre 2 sata, gotovo. Ali ja nisam znao kad treba da dođem na razgovor. Momče, ti mene slušaš? Ako hoćeš da radiš u marketingu, nema izgovora, nema kašnjenja. U marketingu je sve precizno, tačno isplanirano. Nijedna reklama se ne pojavljuje slučajno. Ja uopšte nisam znao kada treba da dođem na taj razgovor. Pa kako misliš da budeš copywriter, dečko, da smišljaš kampanje, da planiraš 1000 detalja ako zakasniš i na sopstveni razgovor za posao? Svaka kampanja je precizna, tačna, uvek uklopljena u širi kontekst. Ili je kontekst uklopljen u kampanju. No, to nije ni bitno. Svakako, nijedan točkić ne sme da kasne. Dobro. Sačekaj, samo molim, da vidiš da zvoni ovo stalno. Ću da poludim ovdje. Molim. Đavo ovdje, jeste. Pa gdje si ti, mala? Vremenska prognozica. Čekaj da vidim u tabeli. Prema programu danas treba da najave 20 stepeni. Dobro, cica. Ajde, čuvajmo se malo. Ćao. A ti bi, momak, znači, baš da budeš copywriter, jel? Pa znate, tek juče sam saznao za ovaj posao. Pa mnogo si ti meni nešto nesiguran. Pa nije. Bolje nemoj da žališ što si zakasnio, i onako te ne bismo primili. U marketingu ništa ne sme biti, šta? Nesigurno. No, da. A baš mi je bio potreban taj posao. Čekaj, o ljudima, ne mogu, ja ću da poludim. Sačekaj, vidiš da zvoni. Molim. Da, đavo. Ko? Šef tajne službe, ajde bogati. I šta sad hoće taj debil? A ne. To se on nešto zajebao, sine. Državni udar je na programu tek u januaru, a ove jeseni su vanredni izbori. Nek se on javi posle nove godine. Ćao, sine, ćao. E, ljudi moji, nisam ja dovoljno plaćen za ovaj posao. Po ceo dan ja se natežem sa majmunima. Ko meni dade ovakvu sreću da mu... Usud. Molim? Usud. Usud je svakom dao njegovu sreću. Usud? Dobar si. Pa, ništa, onda da vas ja više ne zadržavam, idem ja. Čekaj. Dođi. Da? Nisi ti... Loš tip. Sačekaj, molim te. Ja ovdje imam nešto, ja ovdje, neki postić za tebe. Jel vidiš, nema poludeće, sačekaj. Molim. O, ćao, mali. Šta se dobiti? Pa neću ja valjda da im računam pritisak, dušo. Imaju temperaturu, pa neka sami izračunaju, jebemo mater. O, ljudi moji, pa koji su kura studirali meteorologiju? Šta se ne slaže sad? Pa šta ako napolju pada kiša? Pa šta se? E, mala, molim te, dušo, reci tim majmunima, kad im u scenariju piše da je sunčano, ima da bude sunčano, bre. Imam ovdje 5 aktiviranih kampanja za kozmetiku, neće da oni iz prognoze sad da mi useravaju stvari. Dušo, vid, nemoj bar ti da me nerviraš. Aj, molim te. Kad mi kažemo da je sunčano, kiša sama prestane. Ajde, čao. Zdravo, sine, zdravo. Ovo je raspad sistema, mladiću. Sve go majmun do majmuna. Kakav nam je marketing, takva je i država. Kakav to posao imate za mene? Šta posao? A da, posao, vidi. Evo, sad sam ovdje krenuo i... E, da. Posao za tebe, da vidim samo ovdje. Pa znaš šta ti kažem, nije baš posao copywritera, ali poslužit će. Ti imaš neke škole, kvalifikacije? Nešto? Da, studirao sam filozofiju. Jel? Pa ja te pitam za kvalifikacije. Pa, nema. Jebeška se, čekaj, nema ni vesi. Za ovaj posao ti onako to ne treba. Potrebno je samo, lepi moj, da ne vidiš šta se ovdje događa, a... Posao je lak. Evo ga. Treba da
održavaš aparate za kafu. Ima po jedan na svakom spratu. Obiđeš lepo jednom dnevno, pokupiš sitninu, uspeš one mešavine za kafu i to je to. Može? Pa, ne znam. Ajde, ajde, ajde. Pa, dobro, pa evo, samo nisam baš to tako zamišljao. Nisam zamišljao ni da budem copywriter, pravo da vam kažem. Čekaj, vidi, polako. Polako. Siđi ti, lepi moj, onda u tehničku. I da kažeš lepo tamo da te je đavo poslao. Da me... A, dobro, dobro. A da li se možda zna kolika je plata? Jo, batice, pa opusti se. Samo ti lepo siđi u tehničku, a platom i onako nećeš da budeš zadovoljan. A kolika je? Pa ne znam tačno. Pa nisam ja... Ajde, polako, opusti se, samo nemoj se uzbuđuješ ti ništa. Samo se budale uzbuđuju zbog plate. Vidi ovako, kapitalizam počiva na jednom jedinom pravilu. Da niko, lepi moj, nije zadovoljan platom koju dobija. Čemu se onda uzbuđivati? Nikad nećeš biti dovoljno plaćen da živiš kao u reklami. Kaži ti meni, hoćeš ti da radiš? A, okej, okej, pristajem. Evo, ruka, molim te. Eto, završili smo to, sad briši, ajde. I svrati mi nekad. Dobar ti onaj fazan sa usudom. Dobar si, dobar si. E, molim. E, mala. E, ti održavaš ove aparate? Da, ja. Ajde, čovječe, stojim ovde već 10 minuta. Ubacio sam novac, a onda je čitavu večnost mučka. Sada bi zakuvao i tursku kafu. Da, vidite, evo, sad ću da pogledam. Ne mogu da radim bez kafe. Evo. Satima gledam u ekran i razmišljam o kafi. A sad me jedan aparat za domać zajebava. Kako da reklamiram kafu ako ne mogu ni da je popijem? Mi, copywriteri, nismo dovoljno plaćeni za ono što podnosimo, nismo. Pa, niko u kapitalizmu nije dovoljno plaćen za ono što radi. A, o bože, pa ovde se i majstori razumeju u metafiziku tržišta. Dobro, samo kažem, samo kažem. Da znaš. Aj, nisam to ja, si nisam. Slušaj, da znaš, to to nosi u pravu. Mi u reklamama uvek stvaramo iluziju u kojoj ljudi žive, ali sve je podešeno tako da sreća nikada neće biti dostižna, nikad. Inače ne bi bilo potrage za srećom, je li tako? A ni potrošača. Evo, izvolite, vaša kafa. Pa. Šta je? Ne znam, ne znam šta je, automat je sipao napitak koji ste poručili. Šta je to? A, vidim, kafa Kain sa mlekom. Ako je lošeg ukusa, naručite nešto drugo. Nemoj, nemoj da se uzbuđuješ. Stvarno reklamiramo najgore kafu. Evo, popiću je. Aj, ne treba da mi persiraš. Dobro, meni se... Da se upoznamo. Ja sam Gavran. Tako me svi zovu. Drago mi je, Nenad. Ja sam onaj što je smislio. Ne penje se lep, nego moram. Ta kampanja odavno je zaboravljena, ali slogan je ostao. Kad ti Gavran kaže, marketing oblikuje svakodnevnicu. Ideje i snovi dolaze iz reklama. Mi koji smišljamo, potpuno smo nepriznati. Jesmo da smo plaćeni, to jeste, ali nikad nećemo postati sopstveni brend. Iako smo kreativci, maltene umetnici. Dobro, nemoj da se nervira. Svi znaju za Kafku, ali kome je poznato šta je on uopšte plasirao na tržište ideja? Moj slogan danas svi govore, a niko ne zna ko je autor. Grozno, pa čekaj, malo čas si rekao da marketing stvara iluziju. Pa da. Ako svi žive u tom simulakrumu, kako očekuješ da kreatori simulakruma budu javno priznati? Pa, kada se obelodani da je nešto iluzija koju je neko stvorio, pa iluzija nestaje. Nikad nisam razmišljao na taj način. Ajde, skloni se malo da se prođe. Evo, tetka, evo. Možda radiš od ovih što po ceo dan srču kafu. Ovo
Ova čistačica mi je poznata od nekog. Pa sve čistačice liče jedna na drugu. Pa upravo si. I ne znaš koliko sam upravo, ne znaš. Postupak specijacije star je koliko i marketing. Svi ljudi se poistovećuju sa svojim poslovima, sa zadatim ulogama. Svako zanimanje je brend, a brend je iznad svakog pojedinačnog identiteta. Uzalud je pokušavati nešto, uzalud. Najbolja fora je ono što radi Lilica horoskop. Slušaj, kad ti Gavran kaže, na kraju svi totalno poveruju svoju ulogu u znak koji im je dat. Milioni ljudi, bre, svako jutro otvaraju novine da bi pročitali horoskop, da bi saznali šta treba da rade sa svojim životom tog dana. To ti je kad se svet oblikuje iz naše glave, svet volja svet i... Svet volja i predstava, znam. Schopenhauer. Da, stvarno, Schopenhauer. Nego, kako to da se ti tako dobro razumeš u filozofiju, a popravljaš automate za kafu, ha? Sudbina. A, tapiram. Ti si od onih nesrećnika što su prepametni za sve plaćene poslove. Šefovi te uvek sjebu da bi sačuvali svoj položaj. Baš mi je žao. Život je sranje kad ti Gavran kaže. Da, ma ne sekiraj se previše. Ma ne. A sam sam kriv. Ne, imam meko srce. Od uvek sam se uložio na socijalna pitanja. A šta ti radiš ovde? Pa, ja tražim usuda. Usuda? Dobra fora, usuda. A dobro, što se svi smete kad pomenem usuda, a? Zar stvarno tražiš usuda? Da. U stvari to nije tako loša izlazna strategija. A baš mi da vidiš usuda. Imao bih, Boga mi, svašta da mu kaže. Slušaj, kad ti Gavran kaže, vrlo teško ćeš doći do njega. Teško, teško. Ako pokušaš preko personalnog, kažu ti da dođe sljedeće nedelje, a sljedeće nedelje opet isto. Usud je toliko visoko u hijerarhiji, na samom vrhu zaštićen i nedostižan. Ni đavo ti ne može pomoći. E, čekaj, vidi. Slušaj, đavo se hvali da sa njim radi koku svakog vikenda kao roštilj. Kupaju se u bazenu, ali sve mi znamo da ga i on, kao i svi direktori, vidi jednom godišnje na samitu kompanije, kad ti Gavran kaže. Slušaj, čekaj, ne kapiramo se najbolje. Vidi, ti to meni pričaš o nekom direktoru u sudu. Pa na koga si ti mislio? Jo, kakva ironija. Pa ti kao da, bre, ne znaš za usuda. Ama, prijatelju, usud kao kreator ljudske sudbine, pa... mit, metafora, ne, bre, ne da nadimak nekog tamo direktora, ej. Ne znam o čemu pričaš, ali znači ti uopšte nisi čuo za usud. O Bože, ako ljudi nisu čuli za najpoznatije copywritera na svetu, šta ja da očekujem? Ludo. I usud zaposlen u marketingu? Ma, kako je ironija? Ma ne, idem da tražim veću platu, ovaj posao nikada neće biti dovoljno cenjen. Nemoj da se nerviraš, pa je, ja sam svež u marketingu, pa... Zar ovde stvarno radi tip koji se zove usud? Pa ne radi u našoj poslovnici, ali on ti je glavni copywriter. Kad radimo kampanju, razumeš? Osnovni scenario uvek ide njemu na potvrdu. U centralu kompanije u New York. Pa nemoj. Ponekad šalju i gotovo ide na rešenje. A mi što radimo? Samo prevedemo, eto to. Dakle, i usud. Pazi samo sva ta imena. Sve što vidiš, uglavnom je ono smislio. Mator i perverznja. Napravio imperiju, ali kad ti Gavran kaže... Šta? Sada ubija svaku kreativnost. U poslednje vreme, marketing se pretvorio u prepričavanje hiljadite epizode sapunice. Logično. I svet se pretvorio u sapunicu. Moderni život čine samo opšta mesta. Da, viš, zanimljiv si ti, zanimljiv. A ja, moj poznanik iz Frankfurta, pričao mi je da je usud mnogo mator.
da je poznavao Goebbelsa lično i da je glavne munje od njega kupio. Goebbelsa lično? O, kao da sam došao pravo upakao usu, đavo, a i tebe zovu Gavra, pa, ne? Da, Lilit kaže da je to zato što previše grahće. A tek Lilit? Lilit je super cura, najbolja riba u firmi. Znaš, ona može da ti pomogne. Neće mnogo da priča o tome, ali kad ti Gavran kaže, ona i Usud su imali nešto. Ma, znam. Ima najbolje veze u vrhu, naša Lilit astrolog. Zato je đavo i mrzi. Ako hoćeš prečicom da stigneš Usuda, najbolje da to uradiš preko nje. Ja mogu da ti pomognem. Alo? Da, šef. Da, na trećem spratu. Pa da, bio je pokvaren, ali sredio sam. Da. Evo, odmah, evo. E, izvini, moram da krenem. E, ja sad idem kod Lilit. Aha. Idem da popijem pravu kafu. A ne ovo sranje. Pa, dobro. Ajde, možeš i ti sa mnom. Kako ono reče da se zoveš? Nenad, vidi, rado bih pošao, ali evo, vidi, upravo me je zvao šef, pa imam još posla. Eto. Ubedit ću ja ti pomogne. Totalno si gotiva. Pa dobro, ne znam, stvarno imam još mnogo posla. E, vidi, drugi put, bilo mi je stvarno zanimljivo da razgovaram. Pa, kako želiš, Nenade, samo znaj kad ti Gavran kaže. Ako stvarno hoćeš da stigneš Usuda, potraži me, odvešću te do Lilit. Okej, hvala ti. E, a sad stvarno moram da idem. Vidjet ćemo se. Ajde, zdravo. Važi, Nenade. Vidimo se. Lik je totalno negotivan. Od uvek sam se palio na outsidere. Sreća da nemam braći i sestara. A ti stvarno poznaješ Usuda? Ne, Usuda lično nikad nisam videla. Ali ovo se radi preko jednog od njegovih PR menadžera. Moj čovjek. Dovoljno. Vidjet ćeš, sve će se to srediti. Kad ti Gavran kaže, pametno si odlučio što si pristao. Što da tebe ganja takva sreća, a tvog brata medi mleko? Samo potpišeš i počne tvoj novi život. Ma ne treba da brineš, danas je sve i onako u PR-u. Čak ni Usud više ne vodi poslove bez PR menadžera. Molim te, Gavrane, dosadan si. Ja. Opet grakće. Gra. Da li ti je Gavran rekao za cenu? Da, jeste. Uplaćivaćeš mesečno, na ovaj račun. Mislim da ćeš sa svojom novom sudbinom sebi moći da priuštiš i mnogo više. Ma, nema problema. Čuvaj taj papir. I redovno plaćaj. Bićeš kažnjen ako nas prevariš. Bolje i da ne znaš kako. Nemoj da misliš da ne može gore od onoga što si imao do sad. I od dna uvek ima veće dno. Okej. A kako to funkcioniše? Zar Usud, njegov PR, svejedno, ima toliku moć? Moć? Ma ne. Gavrane, sljedeći put molim te prvo objasni čoveku pre nego što dođete kod mene. Rekla si da ćuti ga. Da li si čuo za bazu proviđenje? To mi je rekao. Baza u kojoj se nalaze svi potrošači na svetu sa podacima o njihovim navikama, proizvodima koje vole, ljubavima, nadama, tako dalje. U svakom slučaju velika baza za određivanje ciljnih grupa, tako? Pa, tako je bilo nekad. Uticaj koji vršimo kroz 12 glavnih horoskopskih ciljnih grupa, kroz potrošačku propagandu, nameštene političke afere, muzičku produkciju, talk show programe i sve ostalo, doveo je do trajne diferencijacije među podacima u sistemu. Totalna kontrola dovela je do povećanja inertnosti sistema. Zato sad u marketingu više ne radimo šta nam je volja, već samo čitamo stanje u sistemu, a on je na neki način postao nezavisan. Sistem je postao svet. Kapiram, pa da, simulakrum u kojem se realno i simulirano ne razlikuju. I sada nema razlike. Da li život menja podatke u bazi ili je obrnuto? Ukapirao si, mister dečak. A tvoj slučaj zapravo nije izuzetak. Paradoks vremenskih blizanaca jeste jedan od najstarijih bugova u sistemu. Da, Einsteinov paradoks blizanaca. Ne, ovo je mnogo jednostavnije.
samo stara priča o dva brata. Uz to, tvoj blizanac po sudbini uopšte ne mora biti biološki brat. Ponekad jeste, kao kod tebe. Ali svako negde ima svog sudbinskog Mr. Hyde-a. Gotovo isti horoskop, isti pogledi, ista ciljna grupa, a uvek dramatično drugačije sudbine. Niko ne razume zašto sistem tako reaguje. Kapiram, kapiram, blizanci, da. Srećom, sve se reši jednom zamenom podataka među njima. Pa, za sad nema boljeg rešenja. Da, i teško da će ga biti. A, ako ja sve to dobro razumem, takav sistem očigledno negde pamti i kolektivno nesvesno ljudi, a priča o Kainu i Abelju jeste najstarija priča civilizacije. Ej, arhetipski sukob nomada i farmera, progresivnih i tradicionalnih, je li tako? Verovatno si u pravu, ne znam. Sladak je, stvarno. U pravu si, Gavrane? Šta sam ti rekao, kad ti Gavran kaže? Nego, ima još nešto, vrlo bitno, pre nego što potpišeš. Kada vam zamenimo podatke, nema kajanja. Da li si sasvim siguran da ovo želiš? 100%, 100%. Nema šanse da se pokajam. Dobro, ali nemoj da te posle napadne moral. Siguran si da svom bratu želiš svoju sudbinu? Zar sam ja čuvar brata svojega? Sviđa mi se tvoj smisao za humor. Okej, potpiši ovde. Gde? E, brzo, brzo dolazi. Dolazi, ćamo sklonite papire. Vidi, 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 ne mogu da vera, vidi, klare. Pa dobro, bre, jebe mu, mater, pa je li ovo kafana ili kancelarija? Lilit, pa ti to opet skupljaš ljude u ove brlogove. Šta mi sad spremate iza leđa, a? O, pa zdravo, šefe. Zdravo. I mi se radujemo što te vidimo. Kako tvoja terapija protiv ego tripa? Jao, Nego vidi. Lilit, kurvo, stara, šta mi danas kaže horoskop? Da neću ženi da kupim neki novi jebeni kaučić? Šefe, da li je to ustaljen običaj da se svi naši direktori izražavaju kao najgori prostaci? Zamislite, kučka mi jutros kaže da hoće novi kauč. A prošle godine smo menjali sav nameštaj, pazi. Poslednja linija, a sad se navodno pojavila novija linija. E, crno je kad radiš u marketingu, a žena ti upada u najmekšu ciljnu grupu. Šta ga srčeš tu, Gavrane? Šta će joj novi kauč? Aj sad mi kaži. Pa žena uvek traži neki izlaz kada je muž nezadovoljan. Gospođica Lilice, hvala Bogu, milo me razume u te stvari. Znaš, dušo, ja nemam vremena da stalno sedim kraj njene suknje. Nego eto, mora malo i da se radi, jel? Ne mogu svi da se jebu s glavonjama. Ej, bre, Gavrane, po ceo dan piješ kafe ovde, sad misliš da će i kupci isto tako. Pa reklama ne mora ni da se pravi, jel? Predao sam šefe idejno rešenje pre pola sata. I mi, kopirajteri, imamo dušu. Joj, dušu, prodali ste vi dušu đavolu. A ti, mali, dođi. Vidiš, Lilit, dandaro stara, vidiš kakav ja kadar zapošljavam. Mene su i kafe kuvarice diplomirale sociologiju. Filozofiju. Filozofiju, isti kurac. Nego, ajte polako vi da završavate sa tim kaficama vašim i za 10 minuta svi u salu za sastanke radimo novu kampanju za one ratne zločince. Kakvu kampanju, šepe? Imamo mesec dana, Gavrane, da od njih napravimo haiku pesnike. Rekao sam 10 minuta. Najzad. Nisam dovoljno plaćena da to trpim. Da završimo posao. Da, nisam potpisao. Da. Evo ovde. A ti si, Lilit, jeli, pravi astrolog? Mislim, stvarno radiš te tranzite i natalne karte, hm? Ma jok, samo čitam logove na sistemu. Sve već određeno u proviđenju. Posle sastavim propagandne direkcije i napravimo horoskop. A ove planete? Planete? Da. Ma nemam pojma. Verovatno se kreću kako mi napišemo. Nego, da te podsjetim poslednji put. Jesi mi simpatičan, ali nemoj na to da računaš. Nikada nemoj da zaboraviš na svoje nove obaveze. Nema odustajanja i nema kašnjenja sa uplatama. Lilit, ne brini, Lilit. Ti si, Gavrane, sada žiran. Vodi računa. Ovaj put ja ti neću čuvati leđa. Ali, Lilit, draga moja, kad ti Gavran kaže, to tebe muči PMS i
reče on što može tiže. Nemoj da opet bude kao s onim naduvanim komunistom. Nikad više, nikad više. Odviraš me, Gavrane. I vodite me obojica na večeru kad sve bude gotovo. Nikad više, nikad više. Ajde, Nenade, probudi se, pile, vreme je. A? Otkud ti, Marija? Pala s neba. Koliko godina treba da budeš u braku pa da ujutru prepoznaš svoju ženu? Ajde, vreme je. A, kuvaš kafu? Neka nova kafa. Uzela sam da probam. Uvijek je tako, uzmeš da probaš, posle se navučeš. Gunđeš, dragi, od ranog jutra. Kafa kaj nije loša za ujutru. Uvijek bi da se probudimo u reklami. Zaspala sam kad si se vratio sinac sa televizije. Imaš poruku na mašini. Neki Gavran te zove na večeru. Da. Preslušat ću. Kako je na poslu? Okej. Jedva čekam taj odmor. Dobro će doći i vikend. Slušaj, možemo u pozorište večeras. Slušaj, a šta ćeš ti danas? Mislila sam da odem do Predraga. Neko mora da mu sredi onaj brlog. A šta se mučiš s tim kretenom? Nećeš valjda ti da mu sređuješ taj stan cijelog života? Neka malo mrdne dupe tomu životu, bre. Nenade, obojica ste isti. Kada ćete da se pomirite, već jednom brat ti je? Pa to ti je neki bug u sistemu, znaš. Nenade, dragi mi, nemoj tako. Mogao bi bratu da pomogneš malo. Nađi mu neki posao. Pile, moramo da mu pomognemo. Gotova taj kafe. Pile, nešto sam mislila, kuda ćemo kada obješ odmor? Gledala sam juče na televiziji pre tvoje emisije. Polupansion, Novi suncobran, Karlovska, Didi. Kola ti nisu u redu. Kola mi nisu u redu? Ne! Nemojte. A ne! Nova kola mi nisu. Da! Nema veze. Kupit ćemo nova, još novija. Kupit ćemo nova. Imat ćemo lepo dvoja kola. Hoćeš džip? Drevna priča o poniženju, istoriju, nepravdi. Priča o dva vrata. Avel je nasledio bogatstvo, džipove, bazene, najlepše devojke u gradu. Ali nije htio ni da čuje za rođenog brata. I šta je učinio Kain? Nije dopustio da propadne u bedi. Razbudio se i ustao. Kafa Kain. Ukus koji traje.